Ja se izvinjavam svim gostima. Evo, moje san je da poželim najlepše nešto u životu, njenoj deci, njenoj familiji, ali moram nešto da kažem. Ja se izvinjavam. Imali smo dosta harmonikaša u životu. U stvari nismo imali dosta. Imali smo jedan. A ostao je još jedan. Evo ga ovde. Prisutan Mića Živković Likanin. Tako je poznat. O njemu ništa ne bi rekao, nego da je veliki majstor. Kako on svira, to ste čuli verovatno, ali malo je to što ste čuli. Ja bih voleo još nešto od Miće da on svira. A voleo bih da ga pratite tiho, ne jako. E tako, ako može tako. Ako može tako. Ja ne mogu. Ja ne mogu više da sviram, ja sam pijan. Ači kolači. Ja sam pijan. Daj, neću. Ali pokrij mi kutiju malo, samo da imam osjećaj. Bilo je mnogo harmonikaša, ostao si ti. Ne, ne, ne. Daj sam, ej! Hoće ti da kažeš, ti majstor, pravi. Daj ga, daj ga.